popodnevni izlazak ćemo posvetiti situaciji koja nije ni malo bezazlena. Evo imamo još jedno s druge strane. Ovo nikako nemoj da radite sami. Dobre, sad bar znamo da im ne smeta klizavo. Sad puni! Malo sam se pretovario. Sredno sam i ponovno dve koske da vežem pored mrciništa, pored kamere, kako bi što duže zadržali predatori. Ali boga mi, pretovaru sam dobro. Evo pozicija gdje smo pre samo 3 dana istresli prilično količinu kukuruza, ostalo je da ne kažemo nekih 15%. I sad kad smo prilazili 10 fazanskih koka i 2-3 petla su odavde poletila. Tragova od zečeva, od fazana, od srneća. Tako da vrlo im je bilo bitno u ovom periodu ta prehrana. Evo, kao što možemo da primetimo, glavni izvor hrane u ovim teškim danima su igrančice i suvo rastinje. Ovaj popodnevni izlazak ćemo posvetiti situaciju koja nije ni malo bezazlena. Nakon ovog visokog snega koji dugo godina već nije bio veliki, pala je neka ledena kiša koja je napravila gore pokoricu i automatski smanjila izvor hrane i sitne divljači, prvenstveno zecu, fazanu i rebici. Izašli smo da vidimo malo ponašanje i kako divljač reaguje na taj kukuruz i na to da li se bazira okolo toga. Temperature su izuzetno niske. Čišli su ovih par dana do 10, od 8, 9, 10 do 12 minus, što ovdje, kao i ponavljam, kod nas dugo nije bilo. Ali sve u svemu najveći problem pravi ova pokorica koja se napravila. Tako da nam je samim tim i ovo u belom onemogućeno piršovanje. Iz razloga, što kažem, vrlo je bučno i čuje se naše kretanje, tako da ne možemo se prikradati. Tako da nam ostaje jedina opcija da se baziramo na poziciju i da čekamo. Da kažem da nam nešto dođe na domet. Ovog puta sam se odlučio na Havrok iz razloga što plan je da ostanemo malo, da kažemo, mrak tih nekih 15-20 minuta duže kada već redovan pogled ne može da vidi. A ovaj Havrok nam se izuzetno dobro pokazao baš u tim momentima.
I sada je vrlo hladno, nekih 5-6 u minusu. Tako je čitav dan je bio. Jedna još jedna srna se pojavljuje i ide prema hranilištu. Uz ovaj vetrić postaje izuzetno hladno. Zato i ćebe uredno se ogreći. Možemo reći da je ovo borba za opstanak. Ostalo je par stavljika kukuruza, to je samo kukuruzovine. I evo u ovim vremenskim uslovima i to dobro dođe. Evo, smrtlo se već uveliko, ali mi dalje jako dobro vidimo po ovom belome sa havrakom. Da ne kažem, ovo je fenomenalno kada su u pitanju ovakvi vremenski uslovi. Znači ova belina mu daje dodatno osvjetljenje i da ne kažem, evo sad je već nekih 5:30, ovo dalje se vidi jako dobro, imamo šakala jako daleko gore, ali džabe, vremenski uslovi su, temperatura je jako pala, hladno je i ne mogu više izdržati. Sve se pokrenulo u isti moment. Mislim kad su pitanje predator. I dobra stvar je u tome što javljaju da će temperatura u narednih dan, 2, 3 ići oko 0 do 2 stepena, što će biti mnogo lakše za lovove. Evo ovako u polnom vremenu jako teško izdržati jako dugo. Evo, i sad i dalje vidimo sve šakali i dalje gore. Evo ovdje je jedna zanimljiva situacija koja se često ne gleda. Ovo bliže je lisica, a iznad je šakal. Rekao da se ne vidi. Probao sam da dovabim, ali jednostavno jako je daleko, tako da ne može da čuje. Evo, Wild Srbija kviz. Ideja koja se rodila da uz minimalnu kotizaciju osvojite vrednu nagradu. Ono što smo počeli na Novosadskom sajmu, sada nastavljamo. Tamo smo dali jedno lovačko putovanje, a sada krećemo sa lovačkom opremom. Prva u nizu je nagrada je splatan kvatpod, štab za pucanje, tako da idealan za predstojeći prolećni lov srndaća. Kotizacija
za ovaj kviz je 300 dinara, a vrednost nagrade je 58.000 dinara. Ne propustite da posjetite sajt Wild Srbija TV i prijavite se za ovaj fantastičan kviz i osvojite ovu fantastičnu nagradu. Ovo je samo prvi od kvizova koji ćemo organizovati i nadamo se da ćemo u budućnosti moći bar na nedeljnom nivou da vam obezbedimo neki novi kviz da ćete moći da osvojite neku od fantastičnih nagrada. Ne propustite da posjetite sajt Wild Srbija i sekciju kvizova gdje ćete svakog mjeseca, to jest nedelje, imati neki novi kviz i priliku da osvojite jednu od vrednih nagrada. Ovo je pozicija na koju najviše volim da dođu. Ako ništa bar, mozak na pašu. Jedina mana je što je jako daleko, a i dalje tačka u ništu. A inače je na kanalu Dunav-Tisa-Dunav, gdje mogu da pratim obe obale. A uglavnom je svaka strana obala pod trskom. Kuda u ovim danima verujem da je bilo, ne verujem da je bilo kretanje preko leda, trsci i svuda. Upravo nam je jedna lisica prešla preko leda s ove naše strane na preko. Ali daleko je jedno 300 metara. Nadamo se će negdje obalu da se pojavi s druge strane. Čuo se fazan da je poletel. Evo je vratila se na našu stranu. Znači možemo očekivati svaki moment ovdje negdje. Evo imamo još jedno s druge strane. Sve je bilo idealno, samo nadam se da sam ne patio kadar Australije. Evo, uspio sam odstrijeliti ovoga što je bio sa desne strane, mislim da je može ako pitanje. Ali iskreno da budem, nije me dugo ovako uzbuđenje, adrenalin udario. Nisam siguran da sam uspio da uvatim kadar sa Habrokom. Mislim da je bio ispod samog kadra, ispod samog ekrana. A ujedno sam i zaboravio da stisnem play na triggeru.
pregledao sam album, ipak je u kadru, ali samo dobre. Sad je već drugi osjećaj. Zbog obaveza ne možemo dugo da ostanemo. Moramo se spremati, tako da idemo. Lisak uspone da dotimo sa leda, nadamo se da je toliko dovoljno tvrd, debel da će nas izdržati. Želite da posjetite mesta na kojima mi lovimo, da lovite sa ljudima sa kojima mi lovimo, ne propustite da pogledate ponudu lovačkih putovanja na sajtu Wild Serbia Adventures i bukirajte svoju nezaboravnu lovačku avanturu. Evo, ove godine po prvi put ćete imati priliku da nas sretnete u Sloveniji na sajmu u Celju od 12. do 15. marta. Bićemo tamo zajedno sa našim loyalty partnerima Optic Tradeom, tako da je ujedno i poziv za sve naše gledalce iz Slovenije da dođu, da nam se jave i da razmenimo malo iskustava i doživljaja iz lova. I naravno ćete moći da pogledate našu najnoviju ponudu lovačkih putovanja. A sada uživajte dalje u emisiji. Kad ide, ne treba prekidati. Jučer smo imali fenomenalno popodne, 2 lisice po ledu, ali smo bili ograničeni vremenski. Danas je totalna situacija, vremen imamo pretek. Idemo u svrčije gnezdo, kako kaže neki od drugara. Juče je vetar tu od pravca zapada, danas je iz istoka, tako da pravimo zaklon kako bi nam bilo to vrijeme. Danas je nešto oblačnije za razliku od juče, ali bitno je da nema vetra, da je slabiji vetar. U svakom slučaju ćemo ovo belo obući, mada smo mi na visini i predator ne očekuje opasnost od gore, kao oni patke kad dođemo leti ovde. Za sada nema aktivnosti. Sunce upravo u ovom minutu zašlo, što znači da za dnevni mod imamo sigurno još jedno 15 minuta. Malo ima magle, ali nije strašno. Kako pokazuje prognoza,
će još minusa, ako je verovati da će biti sigurno još jedno nedelju dana dobar minus noću. Komplet led je i šaran tragovi. Gdje god pogledaš su tragovi. Evo, ostao sam jedno sat i po vremena u mrak, čisto da izvidim o kakvom broju lisica se radi u ovoj poziciji. A imao sam šansu da ostrelim jednu sigurno, tu je bila na jedno 130-40 metara. Odlučio sam da je ostavim i kako imao više materijala sad kad krene parenje, a to je za 10-15 dana udarno. I ako probamo nešto za dana i opet odradimo. Sve u svemu, to je to za večeras. Pakujemo se, idemo. Dopadaju vam se naše emisije? Svakog meseca pogledajte 3 dodatne emisije ekskluzivno na platformi Wild Serbia TV. Za svega 499 dinara mesečno uživajte u neograničenim sadržajima. A za sve vas koji se odlučite na godišnji paket nudimo posebne pogodnosti. Naravno, ukoliko niste prilici da se prijavite na Wild Serbia TV, podržite naš rad subscribe-ovanjem na naš YouTube kanal i lajkom ove emisije. Evo, krećemo da istestiramo koliki je led, a već čujemo lisicu kako kepće. Naravno, parenje je sad u toku. Da kažem, sami jek. Idem da vidim na brzinu pa da se postavim. Ovo nikako nemoj da radite sami. Uvijek neki budu neko pod vas, ali u svakom slučaju ne preporučuje se. Postavili smo ovu vabilicu sa ptičicom. Vrlo je moguće da će u Strsku da ide i da je to bude jako zanimljivo. Vidjet ćemo. Ono na što su mislili, što je najbitnije, pogotovo ako na klizavim podlomama, je ovaj metalni deo sa šiljkom. To je to, samo da se pojavi. Evo idu nam 2 lisice, ali vetar je prema tamo. Baš smo u baksuzi. Ništa, bit ćemo strpljivi da vidimo. Sad su na jedno 400 metara.
Tačno na vetar nosi na tamo. Samo puka sreća će ovdje odraditi posao. Idu trskom, ali osjetit će nas sigurno. Dobro je, sad bar znamo da im ne smeta klizavo ovo. Hop! Hop! Uspeli smo, Ivice. Znao sam da će ta druga da se pojavi, ali isključio nije ova ponovo da se vrati. Ima ovdje lepe daljine. Super, za dana, što znači da smo sutra opet ovdje. Bila bi fora da je ovo ženka. Da je ostavimo i tu će svi mužjaci ponovo da se skupe. Imali smo sreće da smo i sa Habrakom uspjeli da otimo kadar. Duše u samom ćošku, ali vidi se sve. Ništa, dok ima dana, otiću do ove, da je pokupim. Svakako ova strana vamo je sad zanimljivija. Jel moramo brzo kući da kažemo nekih obaveza nas čekaju. A ovo pretpostavlja da je mužijak ipak, pošto ono prvo što je prošla bi trebalo da je ženka. Nema veze, možda je to i bolja solucija, ali vidjet ćemo sve u svemu. A možda je bolja solucija zbog toga što je ženka na slobodi i pretpostavlja možda dominantnog mužijaka smo eliminisali. Što znači potencijalno da u narednih dan, dva, tri može tu nekih drugih mužijaka da se skupi. Ne može, nego će sigurno. Dobro je. Ipak je u pitanju mužijak. Što je za mene mnogo bolja opcija. Da kažemo, sigurno smo dominantnog mužijaka koji je pratio ženku eliminisali. Tako da ujutru moramo doći da dočekamo neke Novajlije. Vrlo prijatno, čitavih -9. Vetar duva, ali ajde, mi smo nekoj zavetni, nastavljamo gdje smo sinoć stali. Našli smo ženku koja je u terani, tako da idemo da vidimo ima li koji Novajlija. Ovoga puta saigrač je ostao, tako da sam sam. Video sam dvije gore, prelaze s jedne na drugu stranu, ali jako daleko. Sigurno nekih kilometar. Sve na vrijeme se čuje jedan mužijak da se oglašava. Nešto ne primećujem da se približava.
imamo 3 komada, ali jako daleko u grupi su. To jest je mužjak i ženka i prati ih još jedan mužjak. Rekao bi da su malo skratili distancu, ali dalje blizu kilometra. Non stop pretrčavaju levo desno. Ali ne smijem samo ostaviti ovu opremu ovdje. Ovdje je samo strpljenje ključno. A, ujedno i čujem jednog desno u ataru, u njivama. Rekao bi da se ovaj mužjak dobro približio. Odazio se. Zapetaj me. Odaziva se i dalje, ali i zapetaj negdje na njivi. Jedina nam je šansa ako slučajno nalej da se spusti, ali teško. Mi preko ne možemo, preko trske, a i ujedno se sneg čuje. Bolje ga ne poplašiti, ne poveže zvukove. Tek je krenuo parenje, tako da srešćemo se sigurno. Evo, ovo mi deluje da bliže voli. Pustit ćemo ga da istražuje, sad ćemo malo da se utišamo. Ovo bi rekao da je bilo do vode negdje bliže. Samo što otišao u levo. Da, rekao ti ide u nas. To bi bilo to za ovo jutro. Nagledali smo se dobro, sve do duše daleko. Siguran sam da je bila jedna ženka, jedno 3 do 4 mužjaka različita. Svi su stalno na ovoj poziciji gore, prelaze s jedne u drugu stranu. Ovaj jedan je došao tu možda neki 300 metara. Jednostavno nije teo se osloniti na sluh, nego na miris najvjerojatnije. Po zvuku sam čuo da odlazi prema tamo, prema onim ostalima. Sad je već evo 11 sati skoro. Treba kući nešto poraditi, pa to će opet popodne. Da nastavimo misiju. Ovaj dimnjak je moj putokaz. Nastavljamo gdje smo stali. Evo nas i popodne. Sad smo se vukli vamo nekih 300-400 metara. Ali dok smo se postavljali, tamo je jedna prešla kanal. Nema veze. Mislim da će biti kretanja, ako smirilo se vrijeme. Sad samo mora da će to biti sve za dana.
Evo i sad nam je jedna prešla, ali isto jako daleko. Evo baš sjajan vetar. Daleko pretrčavaju stalno. Jutro je podmaklo već, ima nekih skoro 9:30, jel? Ali ovog puta smo odlučili da dođemo baš tamo u poziciju gdje se odigrava ono kretanje s jedne na druge strane obale. Zvali smo komšije susednog lovišta. Naravno, bez problema su odobrili, tako da idemo što prije. Evo ih u postavci. Ima malo vetar, dve odoše gore, ali čuje se levo jedan list. Evo, postavljaju. Mužjak i ženka su otišli gore, ali ima jedan mužjak koji je na njihovom tragu traži, naravno neće on gore otići. Ništa, postavit ćemo s ovim manijom. Vetar kosi. Malo više kao na obalu, sreća nije na levi, tako da nam je ova pozicija od prednje strane zanimljivija. Ova ide sa njima dvoma. Da, vidim. Evo imamo mužjaka jednog koji je bio tu blizu, propustili smo ga. On bi trebao da nam bude taj koji će dovući ove, to jest naći one druge, pa zajedno svo troje da krenu u akciju. Bojim se da ako su ono dvoje u paru, ako da se smeste i da miruju, ovako je bolje kad je treći pa ih pokreće. I plan je, ako tako se bude, da pucamo ženku. Se vratio, dosta je blizu, nekih 250 metara, mogu se još bliže da će prići. Ovo izgleda onaj mužijak što ih traži. Evo kao ovaj mužijak što ih prati, prešao je sa njima na desnu stranu. Nadamo se nekoj akciji da će se pokrenuti ili svađati. Hop! Ipak smo odlučili da pucamo mužjaka iz razloga što već moramo ići. Malo smo se smrzli. Da ne kažem, kamerman pogotovo. Trese se, da li adrenalin i njega,
ili zimoća, ali mislim da je zimoća. Kažemo, streljali smo lisca tragača, koji smo tako i nazvali, ali nema veze, tu su dalje onaj pari, verujem da popodne će opet doći možda još neki. Idemo do njega, ali je fora u tome što tamo ona boja leda mi se nešto ne sviđa puno. Ću probati neku granu ili nešto da nađem da budem sigurniji. Nije ni sitan koliko nam se čini u izgled. Mužjak, kao što smo mislili, postavili. Dosta je velik. Prilike jedna dvogodišnjak. Kažem, ipak nismo imali više vremena da čekamo. Pa smo se odlučili njega da odvojimo. I ovo je bio lov koji nismo do sad imenjivali. Sad je bio i vidjet ćemo kad će sljedeći put ovako zaleti. Sve u svemu bilo je uspešno. Doduše 3 mužijaka, ženka je ostala na slobodi. Možda je to i dobro da dogodine imamo malo više šanse za lov, za pucanje. To je to. Vreme se evo promenilo, vetar duva, sa vetrom je došao i topliji vazduh. I ovaj let će sigurno za jedno 2-3 dana nestati